vidite, mi smo sada zajedno. Dobar dan. Dobar dan. Nas dvoje. I sad ide ono, znate onu pesmu, šta bi dao si na ovo mesto? Tako nekako. Dobro, šala mala, ali šaljete ove poruke, a ja moram da vam kažem, nemojte da šaljete poruke ovako, nego imate onaj telefon 265-0485. Pa ćemo vidjeti, vidjeli ste, danas smo nam krenulo baš ovako, bilo puno uključenja, proradio lepo telefon, čak radi ona tamo lampica, pa eto tako. Stižete, naravno, iz Aqua Travela i naravno sada idu one lepe priče, lepe i korisne. I sad spremite papir i olovku, neke stvari da zapišete. Pre svega, ja bih volio da zapišete broj telefona odmah ovako na početku, 3233652. Slažete, Lidija? Tako je, telefon agencije Aqua Travel, 3233652. Lidija Dermiš. Ulica Čumićevo, tako je, ja da predstavim sad do kraja. Poznatije Čumićevo Sokače, lokal broj 138. Pozovite telefone, možete da se raspitate o svim informacijama koje ćete dobiti u toku današnje emisije ili eventualno da odete da se lično informišete i možda uplatite nešto. Lep dan danas. Možda prelep je dan, tako da bi bilo odlično da se prošetuju agencije u samom srcu grada, dakle Čumićevo Sokače, lokal 138. Odmah čim uđete u Čumićevo Sokače na prvom spratu, ne možete promašiti i tamo ćete vidjeti vedra i nasmijena lica, pre svega gospodina Dragana Kostića, koga pozdravljam ovako i sve snage, to mi je drugar. Stručno, ljubazno osoblje agencije Aqua Travel, tako je, daće vam sve potrebne informacije, dakle inače mi imamo tim ljubaznih ljudi, profesionalnih vodiča, predstavnika agencije koje čine da svako naše putovanje bude izvedeno na najprofesionalnijem mogućem nivou i da putnici dožive jedno od svojih najlepših putovanja. Da li je to letovanje u Grčkoj, da li je to obilazak evropskih gradova, nije ni važno, znači na putnicima da izaberu, a na nama da organizujemo jedno od putovanja i snova. Evo, neko nam se javlja. Dobar dan, izvolite, odakle zovete? Dobar dan, zovem iz Pirota, vaša stalna gledateljka. Mnogo mi je drago. Kako je Pirota? Želela sam da se uključimo 10 do 11, međutim to nije imalo šanse da se doživi tako nešto. A htjela sam samo da pozdravim vas i doktora, koga stalno slušam, i da vam kažem nešto u vezi bele kuge. Sad to nije tema, ali evo da vam kažem. Samo ako možete, pošto nije tema sada, što kraće ako možete? Evo, kratko. Gospodja govori o putovanjima. Mi imamo jedno putovanje koje se sastoji o dolasku naše familije iz Beograda i iz Pirota. Pa znate koliko se nas okupimo u selu kod Knjaževca? 19. 19 se okupimo. Od oca i od majke smo brat i ja. Pa svi imamo još po dva deteta i oni imaju još po dvoje i tako da nas je ukupno 19. I eto vam rešenje za belu kugu. Znači, nas su vaspitavali da imamo porodicu, mi smo svoju decu vaspitavali da imaju porodicu, sad oni svoju decu, male te unučiće, vaspitavaju da se okupljamo, da se vidimo, da smo jedna velika proširena porodica. E, mogu ja nešto vas da pitam? Kažite. Jeste čuli za ovu našu varijantu nagradno putovanje za Grčku 49 evra? Dakle, da pomognemo nešto. Da pomognemo malo vama, da pošljemo nekoga na letovanje. Znači, specijalne cene od 49 eura da imate 11 dana u Grčkoj, prijevoz autobusom, znači to je polasi su u maju ili eventualno ako hoćete u junu, znači 11 punih dana prijevoz autobusom od 75 eura. Dakle, to je ono što agencija Aqua Travel može da obezbedi krajnjim korisnicima, na kraju i vama, znači da postanete naš korisnik i da isprobate naše usluge. Lepo, lepo je. Ostavite broj telefona, draga gospođo. Ostavite broj telefona. Čućemo se. Eto tako. Znači, to je rešenje za natalitet. Vaspitavajte svoju decu da imaju svoju decu. Ostavite broj telefona. Hvala vam, prijatno. Znam zašto vam kažem. Za praznike. Hvala vama, imajte lepe praznike i vi i hvala vam na ovim informacijama. Zaista dobar recept. Dakle, ljubav, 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 eto nama dece i eto nama radost. Dakle, vraćamo se našoj priči, ono što je sada udarno. Ono što je udarno i aktualno je ono što uskoro i dolazi, dakle, Uskrs, 1. maj i vrlo malo mesta je ostalo, dakle, i kod nas na nekim našim evropskim turama, tačnije, znači, ostalo još malo mesta za program Zabavni parkovi Nemačke sa posjetom Augsburgu i Stuttgartu. Zato ako se gledalci još neki nisu odlučili za Uskrs i 1. maj, eto prilike, znači da dođu u agenciju Aqua Travel u Čumićevu ulicu i da uplate zabavni program, odnosno zabavne parkove Nemačke sa posjetom Augsburgu i Stuttgartu. Samo da zamolim režiju da napusti tu ilustraciju, da gledamo mi taj film dok ide film, mi ćemo malo da pričamo o tome. Dakle, ne morate da
da razmišlja o Disneylandu, bez obzira na Paris, bez obzira na Los Angeles. Jeste, Nemačka je jedna od zemalja koja ima jedna od najboljih i najpopularnijih zabavnih parkova odmah posle Disneylanda u Parizu. Takav jedan park jeste i Europa park koji je lociran u Nemačkoj i svi posetioci koji uplate ovaj aranžman imaće prilike znači da uživaju u ovom zabavnom parku. Dakle, vozit će se kroz 14 tematskih oblasti preuređenih u određene druge zemlje, imaće priliku da vožnju kroz tematske rollercoastere obiđu i Skandinaviju i Rusiju i Italiju i još mnogo drugih zemalja, tako je. I tu je takođe i čuveni Legoland. Dakle, i to će biti eventualni korisnici mogućnosti da obiđu na ovom programu Zabavni parkovi Nemačke. Legoland, popularan zabavni park, napravljen od preko 70 miliona Lego kocki. Tako? Tako je. Neverovatno. Jeste. Znači, kompletan aranžman, 6 dana, 3 noćenja sa doručkom u hotelu u Stuttgartu. Naravno, profesionalni vodič koji će svim korisnicima objasniti istoriju, kulturno-istorijske znamenitosti Augsburga i Stuttgarta. I cena je, dakle, 185 eura za odrasle, a ono što je povoljnije, ono na što smo mislili, jesu deca do 12 godina koji najviše vole da uživaju u ovim zabavnim parkovima. Ja. Za njih će cena biti samo 100 eura. Dakle, ostalo je još malo mesta i ukoliko niste odlučili gde biste još za Uskrs i 1. maj, eto, nudimo jedan zabavni program. Ima vremena još uvek, dakle, polazak 28.4. I ono što smo specijalno pripremili kao nagradu za gledalce, sve koji sad gledaju, jeste ukoliko dođete do agencije, uplatite ovaj aranžman, dobit ćete 10% popusta na cenu aranžmana ili gratis letovanje za Grčku u maju. Dakle, može se napraviti jedna fina kombinacija da odu da posjeti zabavne parkove Nemačke, obiđe ove divne gradove Augsburg i Stuttgart. I da nakon toga, znači, gratis borave u Grčkoj i odmore se 11 dana. To sam ja rekao prošli put. Dakle, klinci, nekako se dogovorite s roditeljima, napravite aranžman, to je dobro, tako, međusoban. Jeste. I kažete ovako, ajde vi matorci, lepo da nas vodite u Legoland i da gledamo te, da se voze, evo ovo da radimo. Tako. A onda vi lepo pravac Grčka i odmorite se malo od svega toga. Nakon toga se lepo odmorite, od svega toga uživajte u Grčkom moru, znači u zvuke buzukija, sirtakije, u nekoj od malih grčkih simpatičnih taverni i tako dalje. Gledamo još uvek ove divne kadre, ovo je neverovatno, dakle. Još uvek kadrovi Nemačke. Ovo je, dakle, jedan program, a ja ti iskoristit ću priliku da i ovo kažem, dakle, ovo je program koji je jedina agencija Aquatravel radi u Srbiji. Dakle, isključivo kod nas premijerno možete naći ovaj program. Nijedna agencija u Srbiji više ovo ne radi. Tako da, ukoliko imate interesovanje ka zabavi adrenalinu u zabavnim parkovima, jedino mesto gde možete uplatiti ovaj aranžman jeste agencija Aquatravel u Čumićevoj ulici, lokal 138. Još jedno da kažemo samo, znači, cena je 189 eura, a deca do 12 godina, za njih je cena 100 eura. I, dakle, za sve gledalce naše televizije koji uplate aranžman, 10% popusta na cenu aranžmana ili gratis letovanje za Grčku. Eto, sve ste čuli, jao, već vidim kako to izgleda tamo i fantastično, evo, klinci su presrećni. Dok gledamo ove kadrove, nije zgodno da se malo uputimo opet u Grčku. Jeste, Grčka je jedna od najomiljenijih destinacija naših turista, korisnika i tako dalje. I pomenuli smo već u prošljim emisijama da smo mi osnovani davne godine, 2007. godine, i to posle višegodišnjeg iskustva u turizmu i vlasnika agencije zaposlenih. Znači, čitav jedan stručan tim i osoblje koje vode putnike u Grčku, prvenstveno, naše prvenstvene destinacije jesu Grčka i Bugarska, i znači na hiljade i hiljade turista smo odveli i ti zadovoljni korisnici se vraćaju, znači, u našu agenciju na obostrano zadovoljstvo iz godine u godinu u sve većem broju. Tako da, rešili smo, s obzirom da je prošlo 8 godina postojanja agencije i slavimo 8. rođendan, rešili smo da i to proslavimo u duhu naše godišnjice i rođendana, da proslavimo zajedno sa našim turistima. Tako da smo obezbedili specijalne cene za letovanje u Grčkoj. Izvojit ćemo Sarti, Polihrono i Olympic Beach, dakle, jedne od najpopularnijih destinacija u Grčkoj. U maju mesecu svi gledalci naše televizije, dakle, moći će da letuju po cijeni od 49 eura svega. 49? Tako je, 49 eura za 11 dana prevoz autobusom u Grčkoj.
a u junu mesecu, ukoliko ima afiniteta kao nekako i junu mesecu, znači ta cijena bi iznosila svega 75 eura. I ništa mnogo više? Ništa mnogo više. A to već praktično počinje puna sezona? Faktički, u junu mesecu počinje maltene puna sezona, inače klima u Grčkoj je odlična, tako da se u tim mesecima mogu kupati, sunčiti i uživati u čarima Grčke. Tako da, eto, pozivamo ih još jednom, znači dođite, informišite se u agenciju Aqua Travel, Čumićevo Sokače, lokal 128, telefoni 3233652. Kakva pesmica, 3233652, a sve vreme stoji ovaj telefon tamo. Tako je. Mogli ste lepo da ga prepišete i ja predlažem i da posjetite sajt www.aquatravel.rs, piše se aquatravel.rs, zato što ćete tamo vidjeti divan sajt i sve lepo možete da vidite i destinacije i slike. Tamo ćete vidjeti sve detaljnije informacije, znači i o smeštaju, znači u pitanju apartmanski smeštaj i smeštaj u studijima i apartmanima, znači u grčkim vilama, prevoz modernim turističkim autobusima, naravno uz stručno vodstvo, vodioče, lokalitet i vodioče, odnosno vodiče, tako je, i predstavnike agencije na samim lokalitetima, tako da će imati jedan potpun doživljaj, znači u svakom smislu odmoriti se i, kao što sam rekla na početku, doživjeti jedno od najlepših leta. Ima jedan vodič u Aqua Travelu koga mi od Miloša zovemo Ikica. Da, on je bio specijalno vodič za Bugarsku. Ovako prođe put, on stalno nešto priča, on stalno ima neko predavanje. Ono što se trudimo jeste da se program odvije, da sve to bude u savršenom redu, a da opet ima i zabave i svega i da to jednostavno bude i simpatično. E, zašto je to tako? Zato što je Aqua Travel porodična kompanija i zaista tu nema, tu svako brine na pravi način o svemu, odnosno ovde su pre svega putnici, odnosno klijenti, briga o njima, znači njihovo zadovoljstvo, znači da mi obezbedimo najveći mogući stepen kvaliteta turističke usluge i to uz vrlo povoljne cene. Dakle, pozovite agenciju, dođite do Čumićevog Sokača, to je lokal 38. I tako je, prvenstveno da se upoznamo, a onda i da vidite tu našu ponudu koja je specijalna i možemo slobodno reći, znači jedna od najpovoljnijih ponuda za Grčku i obilazak evropskih gradova od agencije u Srbiji. Ne znam da li će to nešto da znači, ali ova naša saradnja u ovom smislu nije ni malo slučajna. Jedan sam od onih koji je u svoje vreme, kada nismo baš imali puno sredstava, to moram da kažem, potpuno iskreno i javno, zahvaljujući upravo ovakvim aranžmanima, uspeli da u vreme kad ja nisam imao posao, suprug imala neku minimalnu platicu, da odemo konačno na jedno letovanje i da se zaista to dogodi i na pravi način i prepuni utisaka. Dakle, kažem to zato što na neki način to je i lična garancija, jer kada su te agencije u pitanju, svašta se događa. Naravno, najbolje je preporuka putnika i ljudi koji su već bili, kao što ste vi, znači mi smo agencija koja godinama radi, zato sam pomenula dugogodišnje iskustvo, jeste vi ste pre neku godinu bili sa nama, dakle i Grčka i Bugarska i mnogi druge destinacije, znači vidjet ćete to već, znači dolaskom agencije i tako dalje, ali ono što je sigurno da će dobiti najviši kvalitet uz najniže moguće cijene. Da ponovimo još jednom, dakle ovo sada specijalno što nudimo, reklamiramo i tako dalje, znači povodom 8. rođendana, znači te snižene cene za Grčku, dakle za destinacije Sarti, Polikrono, Olympic Beach, svega 49 eura, cijena za letovanje u maju mesecu i 75 eura cijena za letovanje u junu mesecu. Hvala puno. Hvala puno na današnje druženju. Gledamo izveštaj Automoto saveza Srbije, a onda ovde, kao što sam obećao, naša proslavljena ritmička gimnastičarka Milena Reljin Tatić. Pozdrav iz Operativnog centra Automoto saveza Srbije. Poslednja radna nedelja u aprilu i pojačan saobraćaj koji očekujemo u predstojećim pretpazničnim danima je razlog da upozorimo vozače na više strpljenja i tolerancije, jer su mogući češći zastoji u saobraćaju sa povremeno usporenom vožnjom kada se povećava i broj saobraćajnih nezgoda. Podsećamo vozače, one koji planiraju put van naše zemlje, da na vreme obezbede potrebna međunarodna dokumenta. Prestala je kiša koja je poslednjih dana u velikoj meri otežavala saobraćaj, ali su kolovozi još uvek mestimično vlažni. Međutim, opasnost od odrona i dalje je velika na putevima koji prolaze
kroz tenske useke i klisure. Vozite sporije uz držanje većeg odstojanja na Đerdapskoj i Ibarskoj magistrali, pored Drine, Zapadne i Južne Morave, a posebno na putevima u planinskim predelima gde su pored odrona mogući nanosi zemlje na putu. Prohodnost na autoputevima i državnim putevima prvog i drugog reda je dobra, saobraćaj se odvija bez zastoja sa minimalnim vremenom zadržavanja na naplatnim rampama. Međutim, javno preduzeće Putevi Srbije preporučuje punu opreznost za volanom na deonicama gde su započeti radovi na redovnom održavanju, sanaciji kolovoza ili izgradnji novih deonica puteva. Do 29. aprila biće radova na Ibarskoj magistrali u naselju Stepojevac, koji su razlog povremeno usporene vožnje. U toku su radovi između Užica i Zlatibora, na deonici Kneževica-Bela Zemlja, dok je saobraćaj na mostu Sušica 2 obustavljen i preusmeren od petlje Kneževići do petlje Mačka-Tripkova. Radova ima i usporena je vožnja na delu puta između Mrčajevca i Kraljeva, gde se saobraćaj odvija na izmeničnim propuštanjem vozila. Zbog izgradnje autoputa i istočnog kraka koridora 10, moguće su izmene u saobraćaju sa povremeno usporenom vožnjom od Pirota ka Sukovu i od Sukova ka Dimitrovgradu, pa se vozačima na ovom delu preporučuje dodatna opreznost u vožnji, a do 4. maja nisu predviđene obustave u saobraćaju između Niša i Pirota. Prema posljednjim informacijama koje smo dobili od uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duže od 15 minuta, a prema podacima koje smo dobili od uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeleženo je 135 saobraćajnih nezgoda, u kojima je 51 lice teže i lakše povređeno, nažalost dva lica su i smrtno stradala. Na kraju podsjećamo vozače da na interaktivnoj mapi koja se nalazi na našem sajtu ams.org.rs mogu provjeriti prohodnost puteva u Republici, termine eventualnih obustava u saobraćaju zbog radova, kao i okvirno vreme zadržavanja na našim graničnim prelazima. Vozačima želimo srećan put. E sad mi ovdje ovako gomili papira, rekao bi čovjek da smo neki opštinski tamo nešto, radimo nekim kancelarijama, a ne radimo, je li tako, ne radimo? Ne radimo. Radimo nešto potpuno drugačije. Jeste. Dobar dan, dobro jutro. Dobar dan, Irena Redin Tatić, ja sam najavljivao nekoliko puta. Dakle, sada pričamo o nečemu što se zove ritmička gimnastika i nečemu što bi trebalo da ima mnogo, mnogo više prostora u medijima, pogotovo kad je televizija ovdje ima zaista šta da se vidi, i nečemu što se zove naša deca i nečemu što se zove naša budućnost, sport pre svega, deci, sve to je sada pod dirigentskom palicom ovdje, meni izuzetno drage dame, koje se na svaki način, ali sada me zanima kako je u Riju bilo. Pa dobro je bilo, da, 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 dobro je bilo, lepo je bilo, kratko, intenzivno, malo naporno, ne mogu da kažem baš mnogo, ali odgovornost je bila velika što se tiče samog takmičenja. Pošto sam sudila, jel, zbog toga sam i bila tamo, drugi kvalifikacioni turnir za ritmičarke koji će vežbati u avgustu na olimpijskim igrama. Je li to sada neki pomak napravljen? Pa ne, to je, sada su one devojke koje su bile blizu na svjetskom prvenstvu prošle godine u Stuttgartu, toj kvalifikacijnoj normi, imale priliku još jednom da pokušaju da se izbore, tako da su neki od njih uspjele. Jesu i mislim da je zaista redosled na kraju bio takav, onakav kakve su one prikazale svojim vežbanjem, da su sudije odradile dobro svoj posao i da će one koje su najbolje zaista nastupati u avgustu i što individualno, što i u grupnim vežbama. Ili su neki treneri, sportski radnici, sportisti ovdje u ovoj emisiji također i oni se svi slažu u jednome. Onaj ko napravi neki uspjeh kad je evropsko prvenstvo u pitanju ili svjetsko prvenstvo u pitanju, osvoji neku medalju, da taj vrlo je blizu i olimpijskom odličju i praktično, da je to praktično ulaznica na olimpijadu koja praktično jeste s druge strane kruna svih tih sportskih nadmetanja i takmičenja. Naravno, pa mislim, svjetsko prvenstvo sigurno da daje jednu određenu... Neki dobar filter, da? Kako da ne, pa naravno, to je odmah pokazatelj o kakvi će redosled neki rang, recimo, biti na samim olimpijskim igrama, a u našem konkretnom sportu je evropsko prvenstvo je također veoma jako, tako da i oni koji su tu osvajači medalja, uglavnom su osvajači medalja i na olimpijskim igrama. Mislim da će ove godine stvarno u Riju nastupati najbolje ritmičarke i da će biti uživanje stvarno gledati to lepo takmičenje. Ja sam ovdje spremio jedno iznenađenjice, malo pre svega da vidimo... A moram da se pohvalim za jednu informaciju iz Rija, a to je da su sada karte na olimpijskim igrama rasprodate u Riju, naravno prvo za fudbal, zatim za odbojku, a treće je ritmička gimnastika. Stvarno? Da. A zašto je onda to kod nas, ajde, nameće se odmah to pitanje, zašto to kod nas onda nema adekvatan tretman
eto, recimo kao u Brazilu? Pa ne znam, evo, mislim, hvala televiziji naša koja stvarno i tebi lično, pošto uvek pratiš sve što se dešava i što mi iz ritmičke gimnastike organizujemo u našoj zemlji, pogotovo ako kada su neka veće takmičenja u pitanju, ali svaki put kada se pojavi nešto na televiziji vezano za ritmičku gimnastiku, znam da ljudi uvek pozitivno odreaguju, da im je uvek žao i pitaju zašto toga nema više. Pa možda eto to pitanje za sve druge televizijske stanice i medije, zašto toga nema više, upravo zbog svega onoga što si rekao na početku, a to je da je to pre svega jedan mnogo lep sport, jedan bazičan sport, koji na najbolji i najlepši način razvija i telo i duh naših devojčica i da su sve one, osim što su i dobre gimnastičarke i odlični đaci i prosto jedan primer za sve, rekla bih, devojčice i buduće koje će se uključiti u bilo koji vid sporta. A da biste vi to i videli i na neki način i ovako doživjeli, predlažem broj 8 da sada vidimo, to je video najava Ritam Cup 2016. koji se dogodio pre par dana u Slodesu u Rakovici. E sad da vidimo to, ali ostavite nam mogućnost da naša gošća malo komentariše. Polako ulazimo u tu priču, jer to jeste jedan od načina da se ovaj divan sport populariše. E, sad. Pa, ovo je najava. To je najava, da. Ja moram da priznam da stvarno zahvaljujući divnom timu ljudi, mojih kolega, koleginica, prijatelja, uopšte cela ova organizacija ovog takmičenja izgleda tako, je već 10. jubilarni put. Ja sam ovoga puta došla bukvalno u nedelju ujutru 11 na Beogradski aerodrom i pravo sa aerodroma došla u salu na takmičenje, koje je već tu bilo pri kraju, ali znam da, naravno čula sam odmah od svih ljudi koji su već tu bili prisutni, da je organizacija bila maksimalno dobra kao i svaki put, da je sve funkcionisalo kako treba i rekla bih da evo je ovaj najveći broj do sada učesnika, oko 150 gimnastičarki iz 12 zemalja, iz 30 i nekoliko klubova, govori o prilog tome da taj turnir ima svoju težinu i mislim da nas na taj način i obavezuje za svaku sledeću godinu i za svaki sledeći takmičenje da bude još bolji i uspešniji. Što je dosta teško kad ste vi u pitanju, vi to znam. Pa dobro, trudimo se uvek. E, meni sad jedino ovaj... Uvek malo, može i malo bolje. Pa uvek može, ali ovaj... gledam ovu divnu decu, ovaj... Nekako ne mogu da zaboravim male Milene Reljin, u to vrijeme mlade Milene Reljin, koja je plenila svojom pojavom i mi smo svi bili ponosni. Ali tada je bila ta Jugoslavija, bilo je 22 miliona stanovnika i nekako je to sve imalo neku, malo, čini mi se, ipak malo veću težinu, jer sada se sve to nekako smanjilo, ali da li se smanjilo proporcionalno interesovanje ili kako je bilo, drugim rečima, tada interesovanje za ritmičku gimnastiku? Znam, nisam hteo da sada zatrpavamo naše gledalce tim nekim arhivskim materijalom i komentarima Milke Babović u svoje vreme. Pa da, kao klizanje. Pa jest, ali ovo, da. Ajmo da objasnim malo. Ovde u ritmičkoj gimnastici imamo elemente i klizanja i baleta i akrobatike i... Pa da, to su ti umetnički sportovi. Je li tako? Da, to je gimnastika i umetnost i balet i upravo sve to navedeno u svu muziku, ovim lepim divnim trikojima. Postoji ta razlika, Milena, između tog nekog vremena? Ma kako da ne, pa postoji. Kada ste vi tu plenili ovaj... Pa postoji ogromna razlika, naravno, potpuno drugačije. Na štetu sadašnjeg vremena? Ili ne? Pa ne, ne bih rekla. Ne baš, ja. Mislim da svako vreme nosi svoje i naš sport je puno napredovao. Ima mnogo devojčica koje se bave ovim lepim sportom i u našoj zemlji. Preko 25 klubova je sada su članovi Gimnaškog saveza Srbije registrovani. Svake godine se u nekom delu Srbije otvaraju novi klubovi. Evo, ove godine imamo u Sremskoj Mitrovici i u Valjevu. Je tako? Pa da. Tako da to govori u prilog da ima interesovanja. E, zato što nemamo dovoljno informacije, zato što je malo taj sport skrajnut. Ako mnogo je zanimljivo da gledamo šta rade Partizan i Zvezda u fudbalu, nego ovo, ali ja mislim da će to doći na svoje vrlo brzo. Pa ja se nadam, ono što nama treba, naravno što je važno za sport, to je sportski rezultat. Imamo veliki broj devojčica, predno mesec dana u Svilajncu je održano jedno mnogo lepo takmičenje u organizaciji kluba Evita iz tog grada i stvarno je 650 devojčica učestvovalo u tom C programu, što govori o ogromnom broju dece koje žele i bave se ovim lepim sportom, ali rezultat i nešto što nam trenutno fali. Ja kada kažem da je naša Milena Milačić bila 52. prošle godine na svetskom prvenstvu i na domak ovog
kvalifikacijnog turnira u Riju koji je održan. Nije uspjela, pa bila je treća rezerva. Nama je to bio značajno veliki pomak u odnosu na pre toga to drugo i ne znam koje mesto na svetu. A pa da. Tako da je nama to strašno veliki rezultat, ali s druge strane ja kada kažem taj rezultat u okviru svih naših sportskih rezultata koje naša zemlja ima, mislim da ne nabrajam sve divne sportove i naše sportiste, onda to izgleda potpuno onako 50 i neko mesto, potpuno bez veze. Ali ništa, mi ne gubimo nadu da ćemo se polako vraćati bez obzira i na uslove i na neuslove i na nemanje para i tako dalje, da će neka devojčica ponovo biti u nekom, ajde da kažem, među prvi 20 na svetu. To bi za nas bilo stvarno ravno medalji. To je to. Kada se dogodi tako neki individualni uspeh ili kolektivni uspeh naših sportista, pokrenu se ta deca, pokrenu se i roditelji, pa onda malo dođe to popularizacija, onako iznenada i to masovne, baš onako, baš. Evo znamo, Novak šta je uradio sa decom, ja ne znam sad koje dete nema reket. Tako, naravno. I sad ovako, idemo da vidimo brzo vremensku prognozu i očekujemo uključenje Laste, a onda se do kraja termina bavimo isključivo slikama koje smo dobili, živim slikama, videosnimcima, ali pre toga naravno izveštaj o vremenu. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji jutro vedro i veoma hladno. Na severu i zapadu ponegde sa slabim mrazom, dok se prizemni mraz očekuje u većini predela, osim na jugu, jugoistoku i istoku. Te će jutro biti oblačno, ponegde sa slabom kišom u brdsko-planinskim predelima sa susnežicom i snegom. Tokom dana u svim predelima sunčano i toplije, ali i dalje relativno sveže za ovo doba godine. Duvaće umeren severozapadni vetar, na istoku Srbije jak povremeno i sa olujnim udarima, krajem dana u slabljenju. Vetar uveče u skretanju na južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 0 do 5 stepeni, najviša dnevna od 11 do 15 stepeni. U Beogradu jutro vedro i veoma hladno, u delovima grada pri tlu će biti i slabog mraza. Tokom dana sunčano i toplije, ali i dalje relativno sveže za ovo doba godine. Duvaće umeren severozapadni vetar uveče u skretanju na jugozapadni. Temperatura od 3 do 15 stepeni. Biometeorološka situacija je nešto povoljnija, ali se srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima, kao i asmatičarima, savetuje opreznost. Od meteoropatskih reakcija su mogući glavobolja, bolovi u mišićima i promenljivo raspoloženje. Preporučuje se slojevito odevanje. U saobraćaju je neophodno povećanje pažnje. I sada sledi izveštaj. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, iz saobraćajnog preduzeća Lasta. Danas je u saobraćaju uključeno ukupno 535 voznih jedinica. Planiramo tokom dana da obavimo 5342 polaska. Za sada nema zastoja kašnjenja, također nisu planom predviđeni bis polasci. Obzirom da prestoje lepi sunčani dani, podsjetio bih korisnike usluga da smo započeli sezonu razgledanja grada otvorenim autobusom u saradnji sa turističkom organizacijom Beograda. Vozit ćemo posetioce do najznačajnijih lokaliteta i znamenitosti grada. Inače, razgledanja grada u aprilu i maju održavat će se svakodnevno u 16 časova, a izlet do Avale subotom i nedeljom u 10.30, dok će tokom leta biti uvedeni i dodatni termini. Polasci su sa Trga Nikole Pašića za oba programa, a cene razgledanja izleta ostale su nepromenjene u odnosu na prošlu godinu, 600 dinara za odrasle, za decu do 14 godina 400 dinara. Karte se mogu kupiti u autobusu ili u Lastinoj turističkoj agenciji na Savskom trgu. Telefon informacija 6642 473. Također je otpočela sa radom sezonska linija Beograd-Zlatibor u 8 časova iz Beograda, povratak sa Zlatibora u 14 časova, a od 28.4. počinje sa radom linija Beograd-Bosilegrad sa polaskom u 8 časova iz Beograda i povratak iz Bosilegrada je u 14.15. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas ispraćamo u 13 časova Pariz, u 17 i u 21 Beč, u 20 Cirih, u 20.30 Split i u 21 sat Ljubljana. Zainteresovani putnici, informacije o cenama karata mogu dobiti tokom svih 24 sata. Telefon je dobro poznat, 33 48 35, i telefon za koji je poziv besplatan ukoliko se pozove sa fiksne telefonije 0800
334-334. Svim putnicima i voznom osoblju koji sada kreću na put želimo srećan put, udobnu i bezbednu vožnju, gledaocima i vam u studiju prijatan dan iz saobraćajnog preduzeća Lasta. Hvala vam puno i apelujemo na savest i svest svih vozača da vode račun o saobraćaju, toliko o tome. Sad molim broj 9. Molim broj 9, to je video pokrivilica sa dakle turnira ili kupa. Da, Ritam kup, da, 23. i 24. april u pitanju, odnosno u hali, onoj lepoj velikoj hali Slodes, ali dok budemo gledali slike, naša gošća Milena će da nam malo ispriča šta se sve tu događalo, onako podrobno, a onda ćemo posle toga vidjeti i ovako jedan slide show dobitnica priznanja, i to je ono zašto se deca tu i bore, da dobiju neko odličije, jer to je ono posle kad doneseš kući pa staviš pa se pohvališ. I konačno lično neka satisfakcija. Hajde da gledamo, to je broj 9, ko što rekoh. Može? Evo može. Pa evo, to je 10. jubilarni Ritam kup. 10. već? Da. Već. Pa ne, to je jednogodišnje, tako? Jednogodišnje, s tim što imamo i još jedan turnir koji se zove Prijateljski susret klubova, koji će biti u oktobru. Na tom turniru imamo malo širi program jer takmiče devojčice i u tom B programu i u A programu, nekako više kategorija i veća mogućnost, da kažem, još više devojčica, pogotovo iz Srbije, da učestvuje na tom međunarodnom takmičenju. Ritam kup je u kalendaru Međunarodne gimnaške federacije, samim tim samo A program se takmiči, pet kategorija, naravno juniorke i seniorke takmiče prema pravilima Međunarodne gimnaške federacije i moraju da imaju međunarodnu licencu da bi uopšte mogle da takmiče. U te dve kategorije sudile su samo međunarodne breve sutkinje. Inače, glavna sutkinja na našem takmičenju ovoga puta bila je Marija Petrova, trostruka svetska prvakinja iz Bugarske, jedna zaista divna osoba, jedna predivna ritmičarka, a sada je potpredsednica Tehničkog komiteta za ritmičku gimnastiku u Gimnastičkoj federaciji Evrope. Tako da ona isto bila jako iznenađena i kvalitetom i nivom i brojem vežbačica i stvarno iskazala svoje veliko zadovoljstvo. Pa koliko ovo detenci ima godine? Pa ona ima... Ja mislim da su oni tu negde između 8 i 10 godina ova kategorija, ovo sad što gledam. Ali da, fantastično je i presnuto. Da. Pa dobro, ovako, kad gledate ovo Milena, puno vam je srce, da meni jeste. Apsolutno. Naravno, pa nema ništa lepše od vežbanja devojčica i njihovih osmeha, pogotovo kada to bude lepo i uspešno. Naravno, ima nekada i malo suzica kada se greši, ali takmičenje jesu jedno veliko iskustvo za sve njih i izuzetno su važne i korisne. Jesu, ali nekako mi je žao što nije bilo više publike, ako tako mogu da kažem, je da? Pa jeste, nažalost to jeste problem, da kažem. Naš problem jeste što su nam dugačka takmičenja. Naša takmičenja traju, evo u subotu, takmičenje trajalo 9 ujutru do 9 uveče. 12 sati? Da, naravno sa nekim pauzama i prekidima, ali da bi mogli da stignemo taj veliki broj vežbačica koji je učestvovao, znači 150 ritmičarki, pa svaka je sa svoja 4 rekvizita, 4 vežbe, trebalo da se prikaže, pa to traje po minut i po, pa znači treba tu dosta vremena i onda publika bude tu u određenim kategorijama, odgledaju ono što ih zanima, prosto teško je da budu po ceo dan u sali, ja to potpuno razumem, ali šteta, mnogo je lepo i nije baš tako to svaki dan da bi prosto moglo da se možda eto, taj jedan dan onako odsedi i malo duže. Pa tačno tako. To bi trebalo da bude nekako porodični izlet, ako tako mogu da kažem. Jer evo sam gledamo kako su... Ovo su najlepše slike, ja mislim. Pa divne slike, dakle, ovo je neverovatno koliko je to. Ajmo sad ovako, kada se vratimo vremeplovom
tamo neke godine kad ste i počinjeli, vi ste, ako mene sećanje dobro služi, potpuno slučajno ušli u priču, tako bilo nešto? Da. Ali ajmo sada da se ne vraćamo mnogo na tu priču, potpuno slučajno, znamo, to ćemo da se možda podsjetimo, ali ajmo sada da nagovaramo roditelje da to njihova deca ne bude slučajno, nego ajmo vrlo namerno da svoje male princezice dovedu, ali gde da dovedu? Da, pa ima dovoljno mesta u Beogradu, ja kažem, osim klubova, osam, ja mislim, klubova danas funkcioniše na teritoriji grada Beograda i stvarno ima kvalitetnih i trenera i ljudi koji rade u različitim klubovima. Ja uvek kažem roditeljima, znam da je danas stvarno teško da se organizuju zbog posla, zbog prevoza, zbog svega, da probaju i da vide, možda čak i u njihovoj školi, možda u najbližem sportskom centru postoji klub koji se bavi ritmičkom gimnastikom i da obavezno, naravno, dovedu svoje devojčice. Moram da kažem da na radost svih nas koji jesmo u ovom sportu, da roditelji dovode. Roditelji zaista dovode, ima dosta dece, pogotovo tog predškolskog uzrasta, ali nekada malo i požure. Nekada misle da dete je vrlo živahno i da kod kuće se stalno nešto prevrće i onda dovedu u salu, ali to nije to. Treba sačekati. Znači, pre četvrte godine apsolutno ne treba decu dovoditi na trening. Možete birate, da li da ga date na violinu, dete ili na... Pa sve je, pa ne, ja mislim da je sve to rano. Mislim da do tada stvarno deca treba da se igraju, što više napolju da se igraju i da se prevrću i da skaču i da se igraju i sa loptama i lastišima i obručima, ali napolju, naravno. A za neki usmereni trening koji ipak jeste usmeren, bez obzira što je on prilagođen i tom nekom nižem uzrastu i traje 45 minuta, mislim da ima vremena. Nekada su neka deca zrela, zaista, i sa 4 godine potpuno zrelo pristupaju treningu i mogu da izdrže, a nekada je to isto mnogo rano, pa onda je mnogo bolje sačekati, pa sa 6, pa sa 8 godina, mislim, to nije kasno. Nije, jel? Nije, apsolutno nije kasno. Evo, imat ćemo ove godine priliku u Riju da gledamo 30-godišnju Španjolku, Karolinu Rodriguez. A još jednom, 30 godina. Nema limita. Nema limita, ne, i koja je stvarno divna i koja je potpuno zaslužena tu kvotu osvojila još u Stuttgartu. Ali neverovatno. Tako da, i gipka je tako savitljiva. Apsolutno, i gipka i savitljiva i potpuno je. Ja inače mislim da i sa 16 godina kada postaju senjorke i kada se tek ulazi u tu senjorsku kategoriju, tek tada počinje na neki način bavljanje ritmičkom gimnastikom. Pre toga je sve neki lep uvod, a u stvari tek sa nekih 20 godina devojke potpuno osjećaju i svoje telo, i pokret, i muziku, i tehnika rada rekvizitom je na nekom određenom nivou. Tako da onda je to potpuno nešto drugačije i to je mnogo lepo. I zato ja mnogo volim što ima sve više devojaka koje su 22, 24 godine, pa evo i 30, koje se bave ovim našim lepim sportom, jer način na koji oni prezentuju naš sport, na koji oni prikazuju taj jedan umetnički izraz, tih minut i po, igrajući se sa našim različitim rekvizitima, je nešto sasvim posebno i drugačije i mislim da to i publika potpuno tako i doživljava. Ove mlade dame koje ćemo sada vidjeti, ja molim sada režiju broj 10 da vidimo, da zaslužili su deca da se sada lepo vide. Jesu, oni naravno zaslužuju da se vide. Tako je, ovdje imamo taj spisak, ti redosledom će ići ove fotografije, ja molim malo da pogledamo, tu ima malo muzike, ali ostavite nam otvoren mikrofon pa ćemo lepo da pročitamo. Evo, ovo je... To je Dunja Milivojević, ona je osvojila 3. mesto u toj najmlađoj kategoriji, to je Dunja iz Vežbe, ono je bilo sa proglašenja. Ona je jedina od naših devojčica koja je osvojila medalju. Ekaterina Vedeneva, ona je naravno iz Rusije, ovo je njen trener, inače Jasna Tomin predaje jedno posebno priznanje koje smo od ove godine uveli. Evo ste vi tu? Da, ovo smo Jasmina Mančić i ja sa Marijom Petrovom. Malo pre bih prokomentarisala onu sliku za ono priznanje, ovo sam ja dodelila Ekaterini, priznanje Srđan Knežević, pošto mi ne odustajemo od toga, naravno mislim da je on neko ko mnogo voleo i razumevao izuzetno ritmičku gimnastiku i zbog toga to priznanje i dalje na neki način nas podsjeća. Prerano je otišao, nažalost, kolega. Jako rano, nažalost, zbog svega što mu se izdešavalo, ali neko ko je sa posebnim žarom i sa posebnim emocijama pratio naš sport,
Tako da je Katerina ove godine Vedeneva zaslužila to priznanje, a njen trener je dobila priznanje Olivera Radosavljević, to je takođe nešto što smo uveli od ove godine, priznanje za trenera najbolje seniorke, spomen na Oliveru Radosavljević, na ženu koja je izuzetno mnogo uradila za ritmičku gimnastiku, ne samo Srbije, nego Jugoslavije, uopšte za razvoj ritmičke gimnastike. Ona je bila stvarno jedna od pionira ritmičke gimnastike na našim prostorima. I ona je preminula prošle godine, tako da, i u jednom trenutku sam ja imala tu čast da bude ona i moj trener. Kasnije, dugo godina je moj trener bila njena ćerka, Jasna Tomin, koja je i predala ovo priznanje treneru Vedeneve. Prosto mislim da mlađe generacije neke stvari ne znaju, a trebalo bi da znaju, da lako zaboravljamo neke ljude, a ne bi trebalo da ih zaboravimo, jer su ostavili ogroman trag, ogroman pečat, jer svih nas ne bi bilo i ne bi bilo ovakvog sporta da nije bilo Olivera. I sada ono iznenađenje. Vidjet ćete sada vi, dragi gledalci, a vidjet će i naša gošća, možda i videla, ali ja sad to ne znam, ali vidjet ćemo sad kad krene. To je, to su neverovatni, ja mislim, Japanci, piše tamo nešto, moguće. Ali da vidimo kako to oni rade. Muškarci su u pitanju, to mi je posebno zanimljivo. Dobro. Ovo su muška ritmička gimnastika na način kako, ja mislim, samo oni to mogu da urade, da obave, kako god hoćete. Ali ja bih volao također da ostavim otvoren mikrofon, ima tamo ton, naravno autentičan zvuk, ali sada je to broj 7 i to ja sam to nazvao neverovatni Japanci, pa da vidimo zašto su oni toliko neverovatni. Evo, gledamo ih, to su dečaci, u pitanju momci, ja mislim da su, piše tamo posle, naravno, sada gledamo. Dobro, da, Japanci su u pitanju. Japanci jesu u pitanju. Evo, pozdrav i sada ćemo, koliko njih tu ima? 1, 2, 3, 4, 5, torica. 6. Šestorica? 6, da. Evo, šta su oni to spremili? Dakle, prvi put da vidim kolektivno ovako nešto. Pa, ja moram da priznam da ja već 30 godina unazad znam da se oni bave ritmičkom gimnastikom. Muškarci? Da, u Japanu. Da, u Japanu. Na jedan poseban način, znači još iz 80-ih, još iz vremena kad sam ja tamo vežbala i takmičila, imala sam priliku da vidim te njihove nastupe. I uvek su bili ovako fantastični kao što sad imamo priliku da vidimo. Gledamo zajedno. Da, da, zaista. Tek će da bude. Tako su ujednačeni i zaista nešto posebno. To je malo drugačije, naravno, nije onakva ritmička gimnastika kako žene izvode, da. Ali to je ritmička gimnastika za muškarce, prilagođena je muškarcima. Naravno, to je kombinacija sportske gimnastike i ritmičke gimnastike sa tim elementima akrobatike koji kod nas nisu dozvoljeni. Kao jedan. Da, pa oni su uvek uvežbani savršeno. Mislim, kao međunarodni sudija, kako se boduje pre svega? Kako se sudi? Pa imamo pravilnik, pa imamo greške. Ovo ne, pa ovo ne mogu da svašta, tu, pa će onda kao da ga slovo ušu, evo ga. Da, oni su stvarno sjajni. Kako je moguće da se uspori ovako? Ili to nama samo primjer? Mnogo vežbe. Užasno puno vežbanja da bi bili ovako sinhronizovani, da bi bili ujednačeni i da bi uspeli da urede sve. Hajde da malo i naše dečake da je tako, kod nas to je u povoju. Koliko ih ima? Nemamo dečake, da. Iako se javljaju roditelji, nažalost nemamo još nešto mušku gimnastiku, iako se na svetskom nivou priča o tome. Mislim da neće proći mnogo vremena da će Međunarodna gimnaška federacija morati da napravi neka pravila i za muškarce. Jer kažem, već 30 godina u Japanu postoji ova varijanta ritmičke gimnastike. Imamo priliku da gledamo na YouTube-u i recimo Španca, jednog Rubena, koji on je baš po pravilima ženske ritmičke gimnastike vežba, potpuno. Da? Da. A muško? I takmiči se u Španiji, takmičio se sa devojkama. Tako da, zašto da ne, pošto su žene osvojile sve sportove na olimpijskim igrama, samo sinhrono plivanje i ritmička gimnastika su ostale za žene. Milena, izvešno zanimljivam, jer ovo možda se nazove na neki način sinhrona gimnastika ritmička. Mislim, oni baš rade... Pa dobro, grupne vežbe jesu sinhronizovane i žene kada rade grupne vežbe su isto tako sinhronizovane, vrlo. Samo što kod nas, konkretno sad na olimpijskim igrama, vežba će 5 devojaka,
Dve grupne vežbe su u pitanju, jedna je sa pet traka, a druga je čunjevi i obručevi su kombinacija te grupne vežbe. Pošto ovde, koliko vidimo, Japanci ovde rade bez rekvizita. Oni rade bez rekvizita, da, oni su sami sebi rekvizit. Da. Ono je fascinantno su potpuno. Evo, gledamo samo finale i drago mi je da smo ovako zajedno ovo odgledali. Ovo je nešto što se, evo. Šta kažete sad? Ajde, jel vas prijelo ovo što smo zajedno? Pa dobro, da, lepo, interesantno. Nisam videla ove, moram priznati, tako da... Pa ja sam skuda za iznenađenje. Hvala za iznenađenje, da. Odlični su, nema šta drugo da kažem. Odlični su i ovako za primjer. Ali oni ne mogu da se takmiče na olimpijadi, tako? Ne mogu, još uvek zvanično. Kako su oštete, jel da? Pa zvanično, još uvek Međunarodna gimnastička federacija nema propisana nikakva pravila za mušku. Koliko ministarstvo za sport, koliko gradski sekretarijat za sport, tu su i gospodin Kočević i gospodin Slavko Gak i tako dalje, tako dalje. Pa ja ne mogu da kažem, da ne pomažu, stvarno, oni uvek imaju razumevanje, stvarno na svim nivoima imamo razumevanje što se tiče gimnastike. A razumevanje jedno, a pomoć je drugo. Ali pomoć nam uvek treba mnogo veće, naravno. Mislim, prosto da bi se ostvario neki vrhunski rezultat, pre svega treba nam sala, kao što je na atletska sala sada Nikla u Beogradu. Pa nemo, imamo opet razumevanje i ministarstva i gospodina Bojovića, pa Raše ritmičarke imaju mogućnost da treniraju u sali Zavoda za sport na Košutnjaku, ali to je sve mnogo malo. Nama treba sala, treba nam trening od 8 do 10 sati dnevno, znači opet usmeren na odlazak. Kako sala? Koliko bi to trebalo da bude veliko? Pa sala mora da bude visoka 12 metara, zbog rekvizita, najmanje taj podijum bi trebalo da stoji na kome se vežba, evo sada su naše ritmičarke vežbali na ovom ritam kupu, a inače se ne trenira na tome jer treba sa 2,5 sata da se to postavi i raskloni, znači mi samo odmotavamo tepihe i zamotavamo. Trebalo bi da ne idu u školu, na neki način, znači da ta škola bude prilagođena, ne mislim da ne treba da ide u školu nikako, obrazovanje je izuzetno važno i s ponosom mogu da kažem da su sve naše ritmičarke izuzetno obrazovane i sve one koje su i prestale da se bave su izuzetno uspešne na svojim fakultetima. Andreja Moskovljević je devojka, bivša ritmičarka koja je bila u ekipi, koja je osvojila prvo mesto u Kanadi, ja mislim da su naši studenti sa FON-a, sa Fakulteta organizacijenih nauka, to je nešto relativno skoro bilo, sada je bilo i u Beogradu, to je jedno takmičenje, ona je bila u organizaciji, tako da mislim sve one su izuzetno uspešne i naravno pametne pre svega, ali za postizanje vrhunskog rezultata neophodno je mnogo, mnogo rada u našem sportu, to je znači 6 do 8 sati treninga dnevno. Šta da vam kažem, mnogo mi je drago bilo ovo druženje, vidim jednom sportista, uvijek ceo život sportista i ovaj put od ne znam koliko sati avionom do Rije i nazad je učinio svoje, ali sve to mnogo ne primećuje, tako? Boga mi da, juče sam bila potpuno, pošto sam, kažem, kako sam došla, pravo otišla u salu i taj ceo dan sam tamo provjela sa gostima i pratila ih ponovo, ne znam, 3-4 puta sam bila na aerodromu tog dana. Juče me nekako stigao taj umor kompletno, ali danas, evo sam, normalno idemo sve iz početka ponovo. I dok ste vi bili u avionu, gospodin Tatić, ja smo se dogovarali i slali neke poruke, ste dobili to avion? Ne. Niste? Nisam. Kaže on. Kaže, evo, na nekom od aerodroma će vjerojatno dobiti SMS. Tako smo se i dogovarali za ovo gostovanje ovoj emisiji i mnogo mi je drago zbog toga što, eto, povremeno možda bi mogli malo i češće, ali eto, mi se trudimo koliko god je to mogu. Ovo je i BN televizija prenosi, ovo je i Novi televizija iz Herceg Novog, izvinite, i naša, naravno, iz Beograda. Pa nadam se, dragi gledalci, gledateljke pre svega. I gledalci. Ili gledalci. Pa naravno. Da ste sada imali priliku, ovo nemate tako često priliku da uživate u ovom sportu, u našim klincezama. Videli ste da je to u svetu, u Japanu posebno, i muškarci upražnjavaju i videli ste na koji način, fascinantno sve to izgleda, atraktivno i zaista mi nije više jasno šta sad još potreba da se dogodi, pa da ovaj divan sport, ali pre svega divan sport, nekako zaintrigira neke određene ljude ili krugove ili koga god hoćete, pa sponzor nekom, ništa drugo. Da, to bi bilo jako lepo. Pa to bi bilo divno, ali... Jer nam je važno zbog takmičenja, znači mi obično putujemo na takmičenja... Niko tu ne želi se obogati, ajmo da to stavimo u taj kontekst. Niko ne želi se obogati, ali svima znači da mi imamo još jedan divan sport
koji možemo se podičiti. Hvala puno. Hvala puno još jednom. Zahvaljujem se televiziji naša stvarno na velikoj pažnji. Nadam se da ćemo se družiti sad, nam tek predstoje takmičenje u sljedećem periodu. Hvala, to je bilo to za danas i nadam se da ćemo se družiti sutra. Naravno, imajte lepo popodne. Prijatno.